mene kuga, s mene svrab, sutra nam je sveti Ivan. Šta radiš ovod? Kupam se. Šta mi tako divije gledaš? Prvi put vidim partizana. Maška je kraja gledala pa ga se nije bojala. A ti krajica pa se bojiš. Kako se ovo kupaš? Lipa si. Znate kad si bila dita. Čas si učila u Firenci. Bele arti. Odavle se najboje čuje podne na imanju mojega oca. Ja sam bi sa cilom familijom dili imanja tvojega oca, a brat mi je ubio još i dan danas.